Od 18 časova jubilarni 20. Međunarodni Interfest otvorio je svoja vrata kroz koja će, kako organizatori najavljaju, proći mnoštvo domaćih i stranih turista do 17. juna do ponoći. Svečano otvaranje zakazano je za 21 čas na Trgu Slobode u Novom Sadu, gde je trenutno naša novosadska dežurna ekipa i Milana Kvrgić. Milana, koliko je ove godine izlagača i šta nas još očekuje u okviru ovogodišnjeg Interfesta? Teodora, što bi Vojvođani rekli, što nas očekuje u okviru ovogodišnjeg Interfesta, kao što je to slučaj svake godine. Ove godine više od 100 izlagača i više od 500 vinskih etiketa nalazi se ovde na Trgu Slobode i bit će tako, kao što si ti rekao, do subote, do ponoći. Mi smo naišli na nekoga ko prvi put učestvuje na Interfestu, malo je takvih, ali evo, mi smo uspeli da ga pronađemo. Milo Jutić je moj sagovornik, dobar vam dan u stvari, dobroveče, dobrodošli u naše razglednice. Evo, da mi kažete, kako ste se odlučili da budete deo Interfesta? Prvo to da nam kažem. Pa pre 3 godine sam prolazio slučajno kroz centar, nisam ni znao za manifestaciju i bila mi je jako impozantna i s obzirom da se bavim sa vinima, odlučio sam i da ja budem dio toga i evo, posle 3 godine sam ja danas ovde sa vama. Da, vi negde na svom štandu spajate Vojvodinu i Crnu Goru, na koji način? Pa moji su došli kolonizacijom 46. godine iz Crne Gore i doneli ljubav prema Vrancu i otac se nekih 70. godina zaljubio u Vranac i pravio vrhunska vina da bih ja 2008. godine napravio vinariju i počeo da ga prezentujem široj nekoj masi. Ljudi prepoznaju taj moment vojvođansko-crnogorski ili ne na prvu? Pa na prvu ne, misle da sam iz Crne Gore, misle da je vino iz Crne Gore, misle da je grožđe. I onda dok im ja objasnim prvo položaj vinograda, vinarije, onda shvate da sam na pola puta između Novog Sada i Subotice. Ali nosite nešto i u ovom vinu crnogorsko? Kako da ne, kao i ja, kao i sve moje i kuće nosimo crnogorsko i Vranac je od tuda. 46. godine zasađen vinograd i ljubav ka tome ne jenjava ni danas. Koje sorte imate? Pa imam Vranac, Cabernet Sauvignon koji još uvek nije u flašama i italijanski Riesling. Koliko vam zapravo znači ovako ovde da ste u face to face sa posetiocima, odnosno sa svojim klijentima, tako kažemo, budući? Pa u poslednje vreme znate sami da je društvenim mrežama i tim ljudi su prilagođeni internetom, ovako su u nekoj fazi koja je bila pre normalna, sad je malo čudna, tako da mi znači i meni i njima i saživimo se tako da oni dožive brend kao svoj. Šta kažu ovi što su došli, evo, 18 časova se otvorilo, bilo je i pre 18 časova ovde posetilaca, šta su rekli kad su došli do vaše štande? Pa interesantno im je, interesantno je. Bio sam u Subotici na sajmu pre 2 nedelje, pa me neki zapamtili, tako da priđu, jave se, bude interesantna konverzacija. Evo, vi ste mlad čovek, da kažemo za sve mlade ljude, da li danas i kako treba da se bavi neko vinom i proizvodnjom vina, je li teško? Pa nije da je teško, ko voli to kao što ja volim, nije, ali zaista treba dosta odricanja, treba prezentacija, marketing, onda ostalo sve dođe lakše sa nekom prodajom i sa prezentacijom. Da, i ono što je najvažnije sad da ih pozovemo da dođu, vi ste tu i sutra i preko sutra, ali tako do ponoći? 3 dana, da. Očekujete dosta klijenata ovde da steknete novih? Naravno, da, naravno. I nastavljate da učestvujete na Interfestu? Pa uvek, uvek. Jako lepa manifestacija. Hvala vam puno na ovom razgovoru i na svim informacijama. Želimo svu sreću i da imate što više mušterija nakon ovog Interfesta. Hvala. Eto, dakle, Interfest traje do subote, do ponoći. Mi ćemo da dodamo da će se uskoro čuti tamburaški zvuci ovde sa bine. U 21 čas je zvanično otvaranje, mi ćemo i to ispratiti, izvešte vam doneti u Vojvođanskom dnevniku, a da znate da možete da budete deo i edukativnog programa kada je u pitanju Interfest. Sutra od 13 časova i od 15 časova očekuju vas edukativne radionice, jedna u Kulturnom centru Novi Sad, druga u turističkoj organizaciji Novi Sad i još jedna vas očekuje u subotu, tako da raspite te se o tome, prijavite se, jer su vrlo interesantne radionice. Toliko od nas sa Interfesta za sad. Milana, hvala ti najlepše na svim detaljima i mogu samo da kažem, ako su svi izlagači raspoloženi kao tvoj sagovornik, onda će posetioci uživati em u dobroj energiji, em u dobrim vinima. Hvala ti još jednom.